Nenad Macanović-Bebica pokušavao je da nagovori Miljanu da pobegne sa imanja i pokazao joj tajni prolaz koji vodi do dvorišta koje se nalazi van imanja. Evo ti prolaz ovde i izađeš. Idi pa uzmi lek, rekao je Bebica i otvorio vrata. Hvala, u te gajtane i da se penjem. Neću da idem, rekla je Miljana. Nema šta da se penješ, ovde izlaziš u dvorište. Ubeđivao ju je Bebica. Ja sam te juče poslala po lek, ne samo danas, rekla mu je Miljana. Što praviš budalu od mene, pitao je Bebica. Nemam više komunikaciju sa tobom, rekla je Miljana. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.